U samom zakonu, kao što sam rekao i prilikom mog prethodnog obraćanja, i uprkos činjenici da sam jedan od retkih predsednika koji je već vraćao zakone Narodnoj skupštini, poput zakona o vodama, a neke čak i pre nego što su ušli u skupštinsku proceduru, upozoravao sam drugi deo izvršne vlasti da sa tim predlogom ne ide u Narodnu skupštinu, poput zakona o policiji, a zakon o vodama sam vratio Narodnoj skupštini, koji je povučen zatim iz procedure. Dogodilo se nešto da u želji, kako sam razumeo ljude iz vlade, da donesu najbolji mogući zakon kojim će da reše te probleme eksproprijacije, oni su doneli zakon u kojem je jedna stvar za mene bila posebno problematična od samog početka, a to su rokovi koji se daju sopstveniku nepokretnosti, dakle, bilo zemljišta, bilo kuće, bilo koje nepokretnosti, dakle, da mora da prihvati odluke uprave prihoda, rokovi za žalbu koji su bili užasno kratki, dakle, to je 5 + 3 dana, i time ste u stvari iscrpili sve mogućnosti. Takođe, ono što nije protivustavno, i zato smo imali probleme, da vidite da mogu da budem narodni tribun i da mi je lako da kritikujem, zakon nije prošao kroz javnu raspravu. Obrazloženje bio je na javnom uvidu. On nije donet u hitnom postupku, ali ono što je takođe problematično, to je da svi postupci koji se reguliše zakonom su hitni. Različita je stvar. Dakle, nije procedura, nije ustav povređen u tome.